E, gde si? Još si se sredila... Pa rekao si da se sređuješ, da si skockan, sređen i da siđem. Ja sam isto. Pa lepo baš. A gde je Jackie? Moja kuća. Pa da. Pa kući. Šta? Pa treba mi Jackie, idem sa onom tvojom komšinicom da šetam u kuće. Čekaj, nisam razumela, rekao si se skockao sredi, da si napravio odluku života. Smatrala sam da idemo malo kao da pričamo ti i ja. Ne vidim kakav vez ima moja komšinica i moje kuće. Pa ona mi se mnogo sviđa, ima kuću i onda sam mislio da uzem Jackie i onda kao nas dvoje da šetamo kuću, znaš. Moju? Pa da. Aha. Ali dobro, ti možeš na Sony posle dođeš do mene. Sa kućetom ili? Pa kako hoćeš, mislim ako nije umoran od šetnje. Pa ništa, idem da skinem šminku 2 sata, pa ako stignem doći ću. Idem po Jackie. E, ajde, hvala ti, divna si. Baš si pravi drugar. Crkva mi je fina. Crkva? Da. Pa htela si jedno selo, sad sediš tu ko pokisla. A mislila sam da je unutra moderno, razumeš, da to seoski, samo spolje, unutra fino. Da li se nam bungalo ovako, prolazim ovako. Prvi pršljen atlas ne osjećam. Jo, buba, neka buba, buba, buba. Dobro je, dobro je, dobro je, otišla su, smiri se, ajde. Joj, selo. No šta je ti tamo lepo unutra kad smo ušli, dogovor je bio ovako, namigni ako ti se ne sviđa. Ja sam namigivala da bi mi ti na kraju dao ogledalce i rekla, Milica, upala ti našto u oko. Evo ja imam tik koliko sam ti namigivala. Ovo selo, bre. Puj. Dobar dan, ja se izvinjam, hoćete dizel ili benzin da sipam? Šta ti misliš da ja ne znam da li ide dizel ili benzin u moj auto? Ovo neka provokacija, šta? Mislim, ću samo sebe da sipam ono što mi ide u auto. Bože, ne znam. Izvinite, samo da vas pitam, kako se ovo otvara? Mislim, moj stari auto imao ključ, pa... Unutra u kolima imate ručicu dole. Ajde. Dole. Pored sedišta. Mislim, znala da sam. Proveravam, stvari mi sve to znam. Pa mislim, znam da se imamo škorice za ove prljeve stvari, a mi surovi intelektali. Proveravam sam se, hvala vam. Nema na čemu. I slušaj, molim te, cijedan danas radim ove lokalne da se spremim lepa na izbore, da izađem kod čovjek. Jedva sam skinula plavu boju sa kažiprsta. Filip mi još uvijek nije našao posao, upisao neki kurs za slikanje i kao da mu ja uradim domaći zadatak, uradim mu ja to i krenem na izbore. Odem tamo, krenemo na polistiću redom, Kije Kockar. Nema nigde Kije Kockar. Ja kažem, ajde, može Kristina Kockar. Nema Kristina Kockar. Ja da krenem da udaram po Slobi, da li je Sloba tu? Nema Slobe, nema Lune, nema Zmeta Šipova, nema nikoga. Ja čovječe, žena, skandal napravim. Ja kažem, pa kakvo je ovo glasanje? Oni me ne hoće da je naprave lude. On kaže, pa to su predsjednički izbori, molim vas, glasajte. Ja kažem, pa gospodine, pa ne znam nikoga od ovih ljudi na papiru, bre, čovječe Božje. Pa ja ne ljude gledamo 6 mjeseci do godinu dana. Ja znam, bre, šta oni jedu, kad spavaju. Da li pokrivaju nogu ili ne pokrivaju dok spavaju, da li spavaju bosi ili ne. Pa ja znam za koga glasam, ja na ovom papiru. Riću, bra, ne znam nikoga. Ne znam, bre, da pročitam pola onih imena i prezimena, bre, žena. Ništa nisam na kraju ni glasa. Čekaj, bre, kad si ti položila, a? Ima 3 godine, što? Pa piše ti P. Pa piše P. Pa što ja da trpim da meni stoka svira? Pa na šta rade, bre, psuju, udaraju, haos prave. Ovako mi niko ne dira voze, vide P, čutim. Evo, pre neki dan vozim ja gužo po gradu, ja po trotuaru. Policija da mi svira, mi video P i najkaže propusti je, razumeš? Čekaj, izvini, a kojim putem mi ovo idemo? Idemo kroz šumu. Pa tamo ne može, tamo automobile ne prolaze. Pa ne prolaze, ali mi smo P, mi to ne znamo. Halo, Mimi. E, ti si. Ovdje je žena tvog dečka. Da. Htjela sam samo nešto da te zamolim. Meni nešto ne odgovara u vašem viđanju. Vi ste po mom onom nekom spisku ponedjeljak, sreda, petak, jel tako? E, ali ja radim sve te dane. Meni bi odgovaralo da imam jedan ono skroz free day. Razumiješ, da to bude subota, na primjer, da se ti vidiš s njim. Jel može? Čisto? E, da, eto, ubac. A kad bude tebi trebalo, ja mogu da ti uletim.